Dobar dan. Danas ćemo napraviti bokun brujeta za 4 osobe. Zabrat ćemo čar, ne znam, još som ćemo zabrat. Ivane. Ali ćemo jednu kirnju. Znači ćemo jednu gardovinu. Za 4 čovjeka za napraviti bokun. Biće malo veći, ali ne veze, neka se muči do malo veće. To će biti to. Evo, gulili smo gardovinu. Kirnicu nećemo neka parčovati, odustali si njih 3. Koliko će biti 5 svita, sve ćemo samo za njih dvojicu napraviti gardovinu na bredu. Evo, dosali smo teču. Sad ćemo isići kapulu, sad ćemo pinti masnoga ulja. Evo ga, malo masnoga ulja ćemo hititi. Tečemo lupinu od. Znači opet što prigledeš kapulu, obavezno. Za bred moramo još pitati kapulu, sad ćemo staviti pinku soli ove naše spire. Samo što prigledeš, sad ćemo mi staviti, svi ćemo pobiti. Evo ga, sad ćemo pomidore smo sikli. Sad smo malo šufigali ovu kapulu. Za špinku pa ćemo hititi unutra pomidore. Pomidore unutra. Neka se šupikuje. Dok ne dobijemo bome i on šuk gusti. Dok se sve ne raspade do bota ono u 80%. Onda ćemo složiti lipo ribu. Onda ćemo malo kvasine, malo prošeka. Oni su stavljali rakiju, a mi ćemo sve pinku konjaka 0,3 da se ne opije bred do kraja. Očistili smo je, ugrijedili smo je, sad ćemo stišati bokune. A ćeš i tu grobu glavu staviti? A kako? A ta će zgusni uhu, nego ovo bokun glove. A ta si vidi. Evo, počeli smo jedno 20 minuti. Smo zavrtili malo, sad ćemo pinku jednom, a 0,6, 0,7 malo kvasine, da stisne ribu kad ide unutra, poslije kvasine sklapi vonka relativno da. I ćemo pinku konjaka, oni su stavljali rakiju, a mi danas stavljamo konjak, jer rakiju vene pije niko. Imamo jedan Hektorovića, jedan provi prošek, naš šporski, stavit ćemo malo prošeka, da ubije poslije kvasinu. Evo ga, nakon 0,7, 1 deci šine. To ćemo pinku zavrtit. Nećemo vele, nikoga ne voli previše, ali malo papra moramo hititi. Jedna je patrona. Evo, prvo ćemo staviti glavu, onda ćemo dati šum. Glavu. Evo leta. Leta od gardovine. Leta. Evo ga, sad ćemo staviti lipe bokune. Možda ćemo malo do 3 komada. Evo je ovog pokuća. Sad se ne dira, nema se čo valtit, nego samo počnemo samo ovako malo teći. Malo dikad teću. Sad neka slapi kvasina, počnemo da da pinku vode koliko nam bude potreba. Počnemo poslije malo hoćete skuko malo špagetih, za njih nenače su naučili polente, bila noj boje pinku polente, bilo noj boje uz ovo. Evo ga, sad smo namislili i to je to. Evo ga, opet na neutralu teču, sad neka pomalo krčka, jedno 20 minuti i to morozite. Evo na broje. Evo ga, namiruje, neka bi Italionac na zub, bio malo taštoj. Ovo je prvi materijal. Ovi mortvi